Ne da mi je pričala šta ste rekli, pa ne znam... Ko? Oda, Nezeta. Ja? Da je pričala? S kojim pravom? Oj? S kojim pravom pričala? Pa ja sam joj šef. Ne, nema, nije u redu, ona je mene privatno zvala. Treba se nauči da se privatne konverzacije, dobro, da znam samo. Pa nije privatno, zvala sam na kabinet. Nezeta. Privatno. Aha, to. Ja, privatno, ne uzeta. Ja sam pokušavao dugo preko kabineta, pa vidim da ne pije vode. Dobro znaš zašto ne pije vode. Od ranije nije to od onog. Ma kako nije? Prvo je sjedeo. Ne, ne, ne. Pa nije to, jesu dok što me zda optužio da vas podržava. Ne, ne, ne. Ne, ja ne govorim možda, ja govorim. Ma ne, mislim, meni možda. Jasno. Ne znam, jeste li gledali ili vam je neko pričao, sam me to interesuje. Ja nisam gledao, moram priznat. Ali su mi pričali da je ovaj pitao nekoliko puta da je treba očito li ovoga njega i Dodika. Tako dalje. Ja volio da vi podogati to. Znaš što? To je. Ne, ono ste ono što ste ne rekli da... Više me ništa ne znači, vjerujem. Ni Bošnjaci, ni sve. Sve mi je jasno. Nakon ovoga što je SDA napravila, sve mi je jasno. A jel, ta SDA mi nije obtužio da vas podržavam. A vi me obtužujete da... U čemu? Ništa ja ne obtužujem. Ne podržavam Tihića, a da podržavam vas. Nikad. Nisam ja šta rekao u tom smislu, niti mene ko podržava i boli me neka sva što me ne podržava, odmah kažem, ja ću se boriti kako ja mogu za ono što sam se uvijek borio. Ja ste rekli da neko plaća da odblati vas, to nije stvarno nije okej. Ja. Ne uzeti ste rekli to. Ne uzeti sam rekao da su mi ljudi iz Amerike zvali i rekli su da su u Bosni i Hercegovini svi rade samo za pare. Eto, i to sam joj prenio. Ali da si zaplatio, izgledali da nekako... Ne, ja radim da platim. Ja sam nevidati, zato ne valja prenosi. A nije korektno. Zato, šta nije, čovjek, čije nije korektno? Ja sam pokušavao dugo tu kontekstu i s vama i sa Damirom. Recite to, pa nije korektno to reći, uzmisit ćemo mi stranku za Bosnu i Hercegovinu. Ko je rekao tu? Za tebe kažu da si rekao. Ja rekao, pa jeste gledao? Evo ja kažem, nisam. Pa dobro, jeste gledao tu? Ne, nisam, nego ovako privatno sam čuo. A nevidati sam rekao, dakle, šta su meni ljudi rekli? A nešto sam ja rekao. E zato ne valja prenositi, jer se uvijek pogrešno prenosi. Jel vi ljudno tim vjeruju? A drugo, ne uzeti ću reći kad je vidim, kad me zove drugi put privatno, nema. Mi se znamo 100 godina. Znamo, vi vjerujete tim ljudima, to nije korektno. Ja vjerujem, ja sam vama prenio šta ljudi kažu. Ja sam vam i... Jel vi ne vjerujete meni direktno, nego nekom što vam neko treći kaže? Ne. A niste gledali emisiju? Ne, ja kažem uvijek ono što mislim. Zato je ovako kako je. Pa znamo, vidim, ni federalna vas ne objavljuje, ni BHT vam ne objavljuje saopćenja, mi vam objavljujemo, ispade da smo mi sad krivi nešto. Je li me izjednačio sa Dodikom? Nije. Kako nije? Nije. Pa vi ste imali odgovor na isto pitanje u emisiji. Ne vidite vas pitalo s Kenderi, ne znam šta je bilo. Ja, šta je bilo? A zašto vas uvijek poistovjećuju sa Dodikom, kad govore uvijek treba smijeniti Dodika, treba i Silajđića, bar s ove druge strane? Pa dobro, oni imaju dva cilja. Dva cilja. Prvi cilj je u stvari retroaktivno sve ono što se dogodilo u Bosni i Hercegovini izjednačiti. Svi su oni podjednako krivi, pa prema tome ako ništa ne uradimo ili čak ako legaliziramo sve ovo što je učinjeno, to je u redu jer su svi isti. To je prvi cilj. Drugi cilj nije Dodik nego sam ja. A ne to. Nego da me izjednačio visoki, dakle, sa visokim razgovorom, sa visokim predstavnikom, Hadži Fejzović. Da je rekao, kad ćete izmijeniti, evo upravo sam se vratio, razgovarao, nešto ono i tako dalje. Nisam 100% siguran. Da ti pogledaj. 19:13, poštovani gledalci, gospodin Miroslav Lečak u Živu CDU, dobroveče. Dobroveče. Pitali smo Silajđića, nismo uspjeli doći do Dodika, hoćete li smijeniti njih dvojicu? To je ozbiljno pitanje koje sigurno nemam namjeru da oglašavam ili da se izražavam preko televiznih kamera oko toga. Ajte vi intimno, privatno recite, da li vi jedva čekate da ih smijenite? Intimno, privatno kažem, ja sam strašno razočaran time da se ova apsolutno neozbiljna politika prema ovoj državi nastavlja i posle izbora. Prvo, nije trebala da dominira u lokalnim izborima tema ukidanja i tema referenduma, ali jasno sam očekivao da posle toga se vratimo na ozbiljan posao. Međutim, to je cirkus, a ne ništa ozbiljno što se dešava u ovoj državi. Mi moramo reagovati na to i vidite sami po reakcijama
koje dolaze iz inostranstva, jako smo zabrinuti i nismo mi samo zbog toga da smo zabrinuti ovdje, ali zato smo tu da obezbedimo da ova zemlja funkcioniše. Trenutno ne funkcioniše. Ja mislim da ste na putu da je smijenite. Sljedeće pitanje? Sljedeće pitanje, dakle, je prvo, da li ćete smijeniti? Još sam tri puta rekao da ne želim filozofirati na to pitanje. Ali ste sigurni da ih nećete smijeniti, vi biste kazali neću smijeniti. Mene može izjednačavati federalno, od njih očekujem ova BH, to ne svakako Dodikova. RTRS, to su meni dušmani. To je okej, dušmani Bosne i Hercegovine i tačka. Ja od njih ne očekujem. Ali neko kome sam ja vjerovao, ovo je duga i teška borba, neko kome sam vjerovao, da može mene, eto, očite smijeni Dodika i njega. Ispada da nisi niti gledao, pošteno. Ja nisam nija gledao. Pazite, radim 7 dana vijest, 6 dana vijest, 1 dan CD. Jesam li ja tebi nekad odbio vijesti da se pojavi? Ja, sad ste rekli da sam rekao da ću uništiti stranku za BiH. To sam čuo privatno. Ali ja to... Vi imate moj broj, ja imam vaš broj, mogu se mi pitati. Je li tako? Pa nisam nikom rekao ovo što tebi kažem, nisam ja to... Rekli su meni drugi iz stranke. Nije. Od mene nije sigurno, ja ne se ne bavim. Hajde, nisam. Ja se ne bavim prenošenjem, šef. Ja kažem odmah što mislim. Može biti Clinton, ja ću mi reći što mislim. Mama je uvreda da neko misli da mi plaćamo, da smo mi plaćani za nešto. Šef, ja ti to nisam rekao. Ti možeš se vrijeđati koliko hoćeš, ali ja ti to nikad neću reći. Nikad se to neću reći. Radim i ja za platu i vi za platu. Isto ja od države uzimam, ali i privatno. Ali sasvim sve jedno. Nikad se ja to neću reći. Ne bavim se ja time. Bavim se Bosnom. Pa ne, ako su oni prepoznali nas kao adekvatnog partnera, a vi nas ne prepoznajete... Ne. Ja prepoznajem jedan program. Jednu emisiju prepoznajem. Kao takvu i tu izjednači mene sa Dodikom nema razgovora. Nema razgovora kada bi bilo ne znam šta. I vi imate pravo. Ali naravno da imam pravo. Na pravo na vaše mišljenje. A evo, što se tiče tvojeg ovih emisija, ja se, kad god treba, ja vjesno. Jel, mi smo jedna kuća, tako da je tu onaj... E, boga mi, onda vi vidite šta ćete. Ako ste jedna kuća, onda se na svima isti Dodik, jel de? Ne znam kome je medije više, jel mi trebamo više vama, jel vi nama, ali hajde. Vjerujte mi, u ovoj fazi borbe, onaj ko mi izjednači sa Dodikom, ne treba mi nikako.